aerodrom Nikola Tesla, kapija Srbije na raskrsnici između istoka i zapada, mesto sa kojeg počinju i na kojem se završavaju sva vaša putovanja, mesto susreta i oproštaja. Uvek nam je drago da vas vidimo, jer vi ste sadašnjost i budućnost Beogradskog aerodroma. Nikada nemojte prestati da se pitate šta dolazi sledeće. Avantura počinje ovde.